Dobar dan. Sada ćemo na našoj haljini bez rukava nabacivati postavu. Znači, krenut ćemo od vratnog izreza. Ovaj deo ćemo da spojimo do rajfešusa. I sada ide ovo. Znači, presavijemo ovoliko, izmerimo gde trebamo da proštepamo da bi nam ovo bilo savijeno. Znači, ovako smo savili, vidite. Proštepamo ovde. Podlesnova mora biti malo kraća od leđa da bi vam ovo bilo pedantno. Samo ćemo malo pa ćemo posle dole. I sada ovaj deo savijamo ovako da nam skrije rajfešus. Znači, lajsna je kraća od haljine. Podlajsna, izvinjavam. Evo, možda će vam biti ovde ovako preglednije. Ako krenemo od ove strane, vidite, znači, ovoliko je dovoljno i 5 mm će ova podlajsna biti kraća. Znači, ovako. Evo vidite, i sada kad ovako savijete, to je ravno. Sada to isto radimo oko rukava, samo što morate da okrenete ovako i uvek krećete od ramena kao na prsluku što se spaja. Znači, ovako držite haljinu i krenite od ove strane gore na ramenu. Evo, ovako. Znači, onda okrenete lice u lice, jer ako budete drugačije odradili, onda nećete moći da okrenete haljinu. Ako vam se to desi, onda samo pogrešno oparate i odradite na ovaj drugi način.
i sada se vratite od druge strane ovde. Isto vam je to rameni deo i idete u krug. I ovde spajate ispod pazuha. I sada ćemo ovaj deo ovde spojiti ovako. Idemo na drugu stranu. Znači isto ovako. Namestimo ovaj deo i ovaj, da nam idu lice u lice i spajamo ovako. Opet idemo na drugu stranu. Znači uvek krenite od ramena. Tu razdvojite da ide šav u šav, da se gađa, to će vam biti zgodnije za peglanje. I sada opet spajamo ovaj deo ovde.
ispod pazuha lajsnu i haljinu. I sada ćemo da vidimo kako to izgleda.